Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo raditi smešna dopisivanja i ispale. Ukoliko se niste pretplatili na moj kanal, pretplatite se i zapratite me na Instagramu vule.t. I ako imate neke smešne slike vaše i ako imate neke ispale, pošaljite mi molim vas na moj Instagram i dobit ćete pozdrav u sljedećem videu. Prva poruka za danas. Vidjela sam se sinoć, predobar si majke mi. Odakle ti moj broj? Raspitala se ha srce. Pa de, kad se je dobro raspitaš, vidi hoće li neko da kupiti Golfa dvojku 84 plin, nove gume. A u burazeru. Ja sam samo htjela da se upoznamo. Dosta romantike, de mi vidi za Golfa. Ovo znači, burazeru, znači, ubij mu ženu, ubij mu familiju, ubij mu sve živo. Ali mu ne diraj Golfa, znači, ljudi, idemo na sljedeću sliku. Medo, hoćeš li mi kupiti one čizmice od 500 eura što sam vidjela sinoć, Smokić? Mačkice, jesi li ti čula šta se nosi ovih dana? Šta, Medo moj? Nosi se bre u pičku materiju, idemo bre care, tako je. Znači, ljudi, ali je lik, znači, ispalio, znači, ja mislim da mu se posle ovoga, znači, što je poslao njoj, ja mislim da mu se više nije javila, samo je pogledala poruku i rekla, aj pozdrav burazeru. Idemo ljudi na sljedeću poruku. Mogu li da te zove Mela? A zašto bi me zvao tako? Zato što si mi prva. Ovaj burazer skonto, brate, da je on Adam, brate, furo se da je Adam, znaš. Pa nju, ajde, brate, prva si mi da te ja nazovem Mela, možda ćemo da jedemo zajedno zlatnu jabuku. Najdraži moj, ako spavaš, pošalji mi tvoje snove, ako se smeješ, pošalji mi tvoj osmeh, ako plačeš, pošalji mi tvoje suze. Volim te. Sedim na WC šolje, šta ja ti pošaljem? Pošalji mu govno, bre! Jel ti bilo lepo? Aha, kao da sam spavao sa kanticom euro krema. Jaj, toliko slatko. Ne, nego široko. Ljudi, ovo je zanimljivo, znači, kada je lik spavao sa curom, znači, samo sprdo je kao da je spavao sa kanticom euro krema, da mu je bilo slatko. Boga mi njoj nešto široko. Ala, lepa si kao lutka. Au, stvarno, pa hvala ti. A jel kao barbika? Joj, ali te burazeru ispalila. Znači, ljudi, znači, ispalila ga je cura 100%, znači, sada ću ja da vam pročitam jedan moj screenshot. U pitanju je bilo, drugarica je izbacila nešto na story, imaš x1, imaš x2, sve do x10. A pre toga mi je drugarica poslala to i ja sam znao odgovor, znači da treba se poljubim ja. Ja sam je napisao, ne znam, sve zavisi od tebe lutko, ona je napisala pa nisam ja lutka, ja kažem pa nisi, to je znači moj i njen chat kao što ste vidjeli. Ljubavi, dolazi na te vidim, ne zanima mi ni koliko košta gorivo ni ništa drugo. Dolazi na te vidim, ok, dušo, jedva čekam, bit ću spremna. Volim te, ne mogu dočekati da te vidim, evo pripremam se da krenem. Ok, samo požuri, dobila sam samo da znaš i puno mi ide dole. Upravo mi se sjebao fegažer na autu, ne mogu doći. Reci Jaranu da te dovuče, znaš da hoće. Njega sinoć upocali ispred deska, žao mi. Aj, nisam dobila nego mi samo gačice bile samo crvene, sorry. Ovaj lik je glup ko noć. Evo Jaran viče da je se oporavio, dovući će me on, ipak vidimo se. Evo sada sam ipak dobila i boli me. Oj, evo i njega opet upucaše. Znači, ljudi, ne zna se koga ovdje, znači, žele da ispali, devojka, dečka da ga zajebava ili dečko, devojko, znači, to je 100%, znači, isto. Idemo, ljudi, na sljedeću poruku. Super si, dečko, ali mislim da više ne osjećam ništa prema tebi, možemo da ostanemo prijatelji. Šta? Pa jučer si rekla da me voliš. A, Darko, izvini, ovu poruku sam slala drugom dečku. Čekaj, bre, ti imaš još jednog dečka. Pa, brate, cura ih ima ako hoće. Više ne sjećaš se da sam mu poslala poruku kojom raskidamo. Sad se izvlači cura ovdje, znači, a inače ima ko zna koliko još momaka. Idemo, ljudi, na sljedeću poruku.
Posljednja poruka za danas je srećan rođendan ljubavi. Hvala dragi. A šta si mi kupio? Hi hi hi. Sjećaš se onog roze Mercedesa kojeg jako želiš? Ja vrištim od sreće. Pa kupio sam ti kecelju u toj boji. Pa sad ću ja da vrištim. Žao mi ljudi, znači sada mi se desilo, znači bukvalno sam ja prokrvario ovdje pošto mi je se stvorio herzbez, pošto sam nešto valjda dohvatio prljavo pa sam dokačio do lica i pojavio mi se ovdje na usni. Evo ljudi, znači bukvalno, znači raskrvario sam se načisto. Ljudi, uspeo sam da začepim krvarenje i to je to ljudi što se tiče ovog videa. Zapratite me na Instagramu vole.t, link vam je u opisu videa i molim vas pretplatite se na kanal i pišite mi dole u komentarima pitanja, pošto ćemo raditi uskoro Q&A, pišite pitanja brzo, znači radimo pitanja i odgovori za 4 dana i to je to ljudi što se tiče ovog videa. The King of Subscribe, pa.